već posle četvrtog kola jasno je da će prva liga Srbije ove godine biti izuzetno izjednačena. Pirotski Radnički na početku sezone igra odlično. U petom kolu Beli opet gostuju u Beogradu, gde se sastaju sa ekipom Žarkova. Idemo kod ekipe koja je bodovno ispred nas, koja ima godinu dana igranje u ovoj ligi i ekipe koja je za četiri kola primila samo jedan gol iz penala. To negde dovoljno govori o njima, odnosno o momentu kako oni igraju i kako funkcionišu, sigurno predvođeni Kirovskim, koji je bez sumnje najbolji golman u ovoj ligi, što evidentno govori to da nije primio gol iz igre još, i normalno i nekim stvarima koji su igračima koji su ispred njega, ne samo njegovom zaslugom. Naravno, ekipa koja je izmenjena u odnosu na taj prošli deo prvenstva, ali sigurno da je kvalitetna, to pokazuje pobeda u Zemunu, ali mi imamo pre svega obavezu da damo najbolje od sebe, da odigramo najbolje što možemo, i ako bude tako, onda sam siguran da imamo šta da kažemo na toj utakmici i da imamo šta da donesemo. Na današnjoj konferenciji za novinare predstavljena su i najnovija pojačanja, internacionalci Edoa Gaj Serž i Jozef Benedikt Mbemba. Edoa Gaj Serž je već debitovao za Bele, rođen je u prestonici Kamerona Jaundeu, igrao za nekoliko klubova u svojoj zemlji, debitovao za reprezentaciju Kameruna, posle toga igra u Tunisu i Sjedinjenim američkim državama. Oduševljen je prijemom u klubu i našem gradu. Je di merci d'abord pour l'entourage, merci pour l'accueil. Zahvaljujem se za doček i za okruženje. Pour l'accueil, j'ai été bien accueilli. Kaže da je bio dobro dočekan. Dans l'équipe. U ekipi. Les encadreurs et les dirigeants, tous ces dirigeants. Svi su jako ljubazni. Oui, ils m'ont bien accueilli et j'ai trouvé l'équipe parfaite et bonne. Smatrate da je ekipa, lepo su ga dočekali, smatrate da je ekipa savršena, prijatna, dobra. Le public est chaleureux. Le public est chaleureux et accueillant. Pa kaže da je publika da ga isto lepo prihvatila i dočekala i da su fini, ljubazni. Les deux derniers matchs que j'ai joué, le match dernier match que j'ai joué, ils étaient bien avec moi. Kaže da ta dva meča koje je odigrao dve utakmice, da su, da, to, što je rekao malo pa, da ga je publika prihvatila i da mu je lepo i prijatno. Pravo nastupa stekao i Jozef Benedikt Mbemba. U svom matičnom klubu u Gani je bio kapiten, igrao u Afričkoj ligi šampiona, bio i reprezentativac svoje zemlje do 21. godine, a pre Radničkog u Srbiji je bio u Vojvodini i Slobodi iz Užica. I love the city. I've been in Novi Sad before and I've been in Užice. Volim ovaj grad. Bio sam ranije u Novom Sadu i Užicu. Ovde je sjajna atmosfera. Ljudi nas vole, uživam u vašoj hrani. Srećan sam što sam ovde. Klub je odličan, tim je sjajno fizički pripremljen, imamo dobre tehničare. Treninzi su odlični, Marko je sjajan trener. Nadam se da ću debitovati u nedelju i da ćemo biti uspešni. Edoa Gaj Serž i Jozef Benedikt Mbemba će biti u kombinaciji za tim u nedelju protiv Žarkova. Zbog povrede će najverovatnije izostati mladi Grg Galeidis. Delegacija Radničkog put Beograda kreće sutra u popodnevnim satima. Pre noći će u hotelu Tara u Borči, a utakmica se igra u nedelju od 17 sati.